Fenomenomenalno osjećam se. Fenomenomenalno. Vrage, fenomenalno. Kad moram ustati u 10 sati da bi došao kod Raše snimiti specijalitet, pošto posle podne ne možemo nikako da ga uvatimo ovde. Ovde je uvek žurka posle podne. Va bene, va bene. E, znam ja italijanski. Lasciate mi cantare con la chitarra e mano. E, sam ovo naučio, a? I pevaš i pričaš. Sve radnje radim. Isto ko i ti. Je li, Rašek? Šta radiš ovo? Pripremaš salate sad? Zato si došao da vidiš šta radim. Za doručak salata. Bog priprema za posle podne. Posle podne. Mara. A imamo i ovde dnevni menu, ili šta se dešava? Nemamo. Nema. Kao što je bilo u Bravo. Nema bifeja. Za sve goste koji su već navikli i još uvek zovu, pitaju je li ima bifeja. A zove ima u smislu, ali samo kad je zatvorena proslava. Aha. Ovaj... Što znači ako budeš rešio da proslaviš svoj rođendan... Znači ima ti bifej. Baš tako, ja i ti se izdogovaramo, onda imaš bifej. Dobro. Ja sam pevao fenomenalno, znači sve ostalo po starom Ćirana zabavlja za novu godinu i možemo početi sa nabavkom rezervacija za novu godinu. U svakom slučaju, rekli smo još u zadnjoj emisiji da Ćira je gost večeri, ja i ti. I ja sam. Dobro. Smo glavni gosti. Pa mislim u ovih 500 kvadrata sigurno ćemo se zabaviti nas trojice dobro. Ako nam se neko pridruži, okej. Ovo su salate, a ti znaš šta ja u stvari volim, hoćeš mi skuvat nešto? Ti si došao za recept nedelja, da? Sigurno. Radit ćemo i to, nije uopšte problem. Imaš još nešto da nam poručiš, šta se dešava, jesmo baš tu sredili, kad će biti gotovo? Ma, u principu mi smo još uvek u radu, jedan deo je gotov, razumeš, ono drugo sve u radu je, a što se tiče... recepta nedelje, možemo da krenemo pa ćemo usput da i... Ispričamo, pa sigurno. Ajde onda da kuvam. Šta je to? Si čuo neki put za najbolji deo mesa? Pa but, verovatno. Ne, vidio si pogrešno informisan. Pa nemam ja pojma, ja sam volim da jedem. Ne znam da spremam kod ti. Si čuo za file? File? Ja. Pa jesam. Ima razni filea. Jeste, ovo nije svinski, ovo je... Juneći? Ja. Dobro. To je zdravo. Od toga će praviti sandvič. Sada ćemo lijepo da ispečemo cijelo. Da ćemo ono osjećamo. Stavimo u sandvič. Znaš kako je to? Ja stvarno nikad nisam jeo sandvič sa junetinom. Ovo može samo kod tebe da se desi. Bog zna šta mi ti spremaš sad. Vidi, pišite, ja moram prvo... Nije sandvič uvek ono sandvič, što si ti navio. Hleba... Ljeskavica unutra ili par ćevapa i to je to. A ti znaš i testo da umesiš? Sigurno, bre. Sad ti sumnjaš u mene? Ne sumnjam u tebe, ja znam da si ti dobar kuvar, sve je meni jasno, nego... Ti ćeš biti na kraju taj koji će probati. Dobro. Pa ćeš, pošto si bio postavio pitanje, reci, odgovori ti, dati odgovor gledalcima, da li je onaj sandvič koji ti znaš bolji ili ovaj koji ću ti ja sad. Ajde da vidimo. Može? Može. Rašo, ili to isto testo kao i za pizzu ovo što pravite ili... Jeste, s obzirom da smo mi pizzerija, ne znam da smo pomenuli do sad, razumeš? Ja mislim da nismo rekli. Ja, nismo, imaš pizza koliko god hoćeš, u principu mi smo restoran pizzerija, tako da imaš 10-12 pizza na karti, u salon kad je testo tu, ćemo iskoristiti priliku i tebi napraviti poseban sandvič. Mora da me naučiš to da pravim to testo za pizzu. To je kiselo testo, je li tako? Da, to je sasvim obično pizza, da je, to nema nikakve veze da je kiselo testo. E, moram ja doći na praksu kod tebe. Hoće se to i u sredini ispeći? Hoće. Sigurno, sigurno. Ja sam navikao u Renli da... Zato jeste taj, file, on se u principu nikad ne jede, ono, kako su naši ljudi navikli da bude jednostavno, kompletno. Da, ali malo krvavo da bude u sredini. Malo, u svakom slučaju mora biti. A ti meni speci skroz, ako može. Sigurno, za tebe ćemo posebno. I vidjet ćeš na kraju. Fenomenomenalno osjećam se, fenomenomenalno tura za sve, fenomenomenalno igraš mi ti, fenomenomenalno samo nastavi, fenomenomenalno
sve. Fenomenalno igraš mi ti, fenomenalno samo na zdravi. Rale moj, moram da ti priznam da u životu nisam vidio ovake sendviče. Ja bih te još samo zamolio na početku. Ja bih te zamolio samo da nam kažeš šta nam je sve trebalo, kakve su ovo travčice i šta je sve išlo u ove sendviče. Luk sam video, junetinu sam video, napravili smo hleb. Šta je ovo? Rukula. Dobro. Pa, nadam se da svi gledalci je već znaju. Dobro. Klasična rukula salat. U principu skroz brzo, jednostavno, aha, prosto, ali... Efikasno. Ove, imali smo rukulu, imali smo salatu koju si pripremio. Salata, to je u principu bila pečena paprika. Dobro. Ako si primetio. Nije pečena paprika nije sa klasično, sa belim lukom. Nije ono klasično, jednostavno, pečena paprika mora da bude u ulju. Vidio si, ja? Marinirana jeste pre toga, razumeš, ja? Al, što smo meda stavili i sirćete zajedno? Zato što jednostavno taj ukus, slatko i kiselo se jednostavno podnosi maksimalno. Ti si stvarno ko onaj brka, onaj kuvar, se samo mi izmišljavaš, ali nema veze. Znaš šta, sendvič smo napravili, ali ja hoću u svečanoj sali da pojedem svečani sendvič, ili može? U slučaju ovo je za tebe, vidio si, morali smo da ga stavimo malo više. Malo da ga dopečemo, ja ne volim krvovo, a ne volim ni kamerman. Ali, okej. Okay. Dragi moji, ja mislim, kad biste došli u restoran Vabene, ne biste otkrili sve sale koje postoje ovde. Zato ja uživam da sa mojim prijateljem sednem za svaki specijalitet u drugu salu. Evo, sad se osjećam baš kraljevski, kako se i zove ova sala. Dobio sam kraljevski sendvič. Salat je predivna. Možemo odjaviti emisiju polako. Sala jeste kraljevska, Bobane, kao što si rekao, isto kao i sendvič, ali je u svakom slučaju, da se ne uplaše gledalci, razumeš, pogodna za svaki džep. Aha, dobro. Ništa, Rašo, ja bi naše gledalce pozdravio do sledećeg puta. Neka uživaju u našem sendviču i vidimo se naravno još jedan puta za nove godine. U svakom slučaju, svi koji su voljni i hteli bi da probaju ovako nešto ili tako nešto slično, znate gde možete naći. www.exinvin.at, ovoga puta za vaš Raša i Pišta.